Čoveku se zapali kuća, a dva goluba stoje i na grani i gledaju, i jedan ode i uzme u kljun svoje vode i malo prospe na taj požar i vrati se na svoje mesto, pa ga pita drugi, pa reko, što to radiš, šta to ima smisla? Ti u svoj kljun ne možeš da staviš više od dve kape vode, a to ne znači ništa, ne možeš da ugasiš požar. Dobro, ali nek se zna na čijoj sam strani bio. Nek se zna moj stav. Nisam sedeo i rekao, pa šta ja tu mogu, ja tu ništa ne mogu, ja sam mali. Ja sam uradio što je do mene. E sad, kad bi svako uradio što je do njega, možda ne bi imali toliko požara.